Ćao, dobrodošli u Dodin svet. Nemam šminku, zato što vam danas snimam prvi utisak o jednoj BB kremi. U pitanju je Missha M Perfect Cover BB krema i njeno pakovanje izgleda ovako. Neću vam mnogo približavati zato što ću vas oslepiti. Ja se nadam da možete da vidite. Pakovanje je potpuno sjajno, ali ostavit ću vam sliku kako izgleda. I ja sam ovu BB kremu videla pre nekoliko godina kod Camille Coelho i otkrila sam ponovo taj video pre nekih mesec dana i rešila sam da je naručim. Nje nema u Srbiji, ali ja sam je naručila putem eBay-a, stigla mi je iz Koreje i ostavit ću vam link sa kog sam ja naručivala, još uvek ga imam negde, pa ću vam linkovati dole ispod videa. Uz nju stigla su mi i 3 testera, što mnogo volim inače kada mi stižu proizvodi sa eBay-a, zato što mi uvek kada naručim neku kozmetiku pošalju i neke testere da mogu da ispravim, što mislim da je stvarno odličan marketing. Stigla mi je Luminous takođe BB krema sa zaštitnim faktorom 35. Izgleda ovako. Nadam se da možete da vidite. Što se tiče ovih testera, oni svi imaju negde po 3 ml verovatno. Ovaj Luminous BB krema je u pitanju Tony Moly brand. Takođe imam i scrub penu od belih jaja i brašna, da. Ovo nije Tony Moly, ne znam ko je, ali evo izgleda ovako. Ni na njoj ne piše koja je mililitraža u pitanju, ali mislim da su svi ti testeri negde 3 ml. I imam takođe Tony Moly Prestige. Ovo je verovatno neka krema sa puževom sluzi i izgleda ovako. Što se tiče same kreme, da se vratimo na nju, njena cena je mene izašla $9,5. Ništa više osim toga nisam platila, nikakvu carinu, ništa drugo, znači to koliko je koštala krema i to je sve. Pakovanje izgleda stvarno luksuzno i ima nešto na engleskom, tako da sam ja čitala odatle kako se ona koristi i šta sve radi. Njen zaštitni faktor je 42, što mislim da je odlično, ne morate nikakvu zaštitnu kremu stavljati ispod, već namažete ovu BB kremu i to je sve, zaštićeni ste od sunca, imate pokrivnu moć na licu i to je odlična stvar. Ja sam je uzela u broju 23 Natural Beige. Kada sam naručivala, bile su boje 21, 23, 27. 27 je bila pretamna, a dvoumila sam se između 21 i 23. Odgledala sam nekoliko recenzija i shvatila sam da bi mi 21 verovatno bila presvetla. Ja jesam svetla, ali ne anemično bela, tako da tako mi je delovalo na snimcima, zato što kad gledate slike, boje izgledaju dosta slične. I mislim da je potrebno da pogledate neke recenzije i učinilo mi se da bi mi do ovih 23 sasvim odgovaralo. Da li je tako, vidjet ćemo za koji minut. Kada se otvori, njeno pakovanje izgleda ovako. Ja se nadam da možete da vidite, meni se mnogo dopada kako je pakovanje i iskreno da sam BB krema volela bih da budem ovako upakovana. Zaista izgleda luksuzno, ovo je onako od one čvrste plastike, takođe i čep, da li sam nešto zaboravila da vam kažem. Da, inače što se tiče kreme, pročitala sam, odnosno piše ovde, da ona radi na ublažavanju već postojećih bora i da radi na prevenciji novih. Da li je tako, ne znam. I kaže da stvarno ima savršenu pokrivnu moć, to ćemo utvrditi vrlo brzo, pošto i ovde imam i 2 bubuljice koje je potrebno prekriti, pa ćemo videti da li ih zaista prekriva. Ima pumpicu, ne znam da li možete da vidite, ali vidi se da je novo, neotvarano, ništa nije stiskano, nema proizvoda tu, tako da je potpuno čisto. I sada ćemo videti da li će meni boja odgovarati. Što volim ove nove proizvode kad krenu ovako. Aha, evo ga. Evo. Ja sam ovo za početak istisnula da vidim koliko će mi proizvoda trebati. Nadam se da vidite boju. Pa. Ja ovde sa strane imam ogledalo. Da znate zašto gledam na ovu stranu. Pa. Ne znam. Za sad mi boja deluje okej. A da li je okej? Vidjet ćemo. Ja ću prstima ovo da blendam, ne koristim četku, ne koristim ništa drugo. Meni trenutno deluje malo sivkasto. Međutim, kažu da se dobro stapa sa kožom. Sad ćemo
Da vidimo, ogledalo mi je malo dalje. Nisam stavila ni korektor, da vidim da li će mi prekriti podočnjake i kako će ih prekriti. Inače, vrlo lepo miriše, dopada mi se baš miris. Ja volim kada proizvodi lepo mirišu, ne volim. Bez obzira što se to nakon nekog vremena neutrališe, ne volim da mi nešto smrdi dok mažem. Da se tako izrazim. Imam čak i neke malo suvlje delove ovde kod nosa, zato što mi dosta curi nos ovih nekoliko dana i maramica mi je stalno u ruci, tako da mi se taj deo osušio, ne pomaže ni vazelin, ni kreme, ni ništa. Ja sam namazala. Meni je za cijelo lice bilo potrebno 2 pumpice. Videli ste da sam to istisnula. I mislim da su sasvim dovoljne za ovakvu vrstu prekrivanja. Da, mir je stvarno odličan. Baš je onako lep, kao neka neutralna krema. I evo mene nakon nekih 10 minuta nošenja ove BB kreme. Sad sam malo bliže u ogledalu, gledam da vidim kako sve to izgleda na mom licu. Što se tiče boje, mislim da sam je apsolutno ubola i baš mi se dopada kako se stopila sa vratom i sa onako ostatkom tena. Uopšte nije tamna, baš mi je lepo pokrila te neke delove. Što se tiče pokrivne moći, mislim da nema savršenu pokrivnu moć ukoliko imate neke izrazite nepravilnosti na licu, kao što sam ja imala ovu bubuljicu koja je bila baš crvena. Malo je zakamuflirala, ali naravno vidite da se i dalje vidi, tako da nije to sad ništa savršeno prekriveno. Ovde sam takođe imala bubuljicu koja je bolje prekrivena, ali ona nije bila toliko crvena. Što se tiče suvih delova oko nosa, tu mi se hvata, tako da mislim da ukoliko imate suvu kožu, da ovo svakako nije dobar izbor za vas, zato što mi je baš izrazio onako ovaj suvi deo koji imam ovde i u ovom ovde delu od maramice, ono što sam na početku rekla da mi je suvlja koža u tom delu. Što se tiče ostatka lica, pa mislim da je onako kao klasična BB krema sa nekom srednjom prekrivnom moći. Sama krema se uopšte ne osjeća na licu, ne osjećam nikakvu težinu. Kao da sam namazala dnevnu kremu, ne osjećam apsolutno ništa. Trenutno ne oksidira. Ne znam da li će oksidirati u nastavku dana, ali za sad mi se stvarno dopada kako ovo izgleda. Što se tiče nekog mog prvog utiska, evo što se više gledam, mislim da ova krema izgleda sve bolje na mom licu. I ja inače imam izrazito proširene pore u ovim ovde delovima i na bradi i mislim da je za sada uspeo vrlo lepo da ih onako izbluruje. Iako nemam ništa ispod, nisam stavljala nikakav primer, jedino kremu za područje ispod očiju. Mislim da i podočnjak je dosta dobro uspeo da pokrije, ja ih imam izražene i sada se vide mnogo manje nego pre. Što se tiče nekih prednosti, kao što rekoh, fino prekriva. Ne bih se složila da je savršeno pokrivna moć, ali dosta dobro prekrije, uspeo da mi zakamuflira podočnjake, da mi zabluruje proširene pore. Ove bubuljice ne, ali nisam ni očekivala da će ova brodašca na mom licu prekriti, kao što ne očekujem ni od jednog pudera, ni od jedne BB kreme da to uradi. Tako da mislim da je pokrivna moć neka srednja. Meni se dopada kako ovo izgleda, deluje dosta prirodno, nije uopšte lepljivo. Čini mi se da neće ni ostaviti trag na telefonu, zato što mi se baš onako lepo osušio, tako da mislim da ne ostavlja nikakav trag. Čini mi se da ću se prosijati kroz neki sat, ali to je za nas sa masnom kožom potpuno normalna stvar. Mislim da je za one koji imaju normalnu kožu stvarno dobar izbor, za suvu već ne bih rekla, zato što mi se hvata za ove suve delove. I to su eto neke prednosti koje sam ja u ovom prvom trenutku uspela da primetim. Takođe mislim da je dosta dobra stvar što ima zaštitni faktor. To što ova BB krema ima 50 ml, to sam na početku propustila da vam kažem i to je znatno više u odnosu na sve ostale pudere i BB kreme koje sam ja do sada koristila, sve su imale uglavnom po 30, tako da verujem da će mi ovo trajati čitavu večnost. I negde jedina mana koju sam ja uspela da primetim jeste to što ova BB krema ne može da se nađe u Srbiji. Kao što rekoh, ja sam je naručila preko eBay, čekala sam je negde oko 3 nedelje, ali mislim da je za tu cenu, koja uopšte nije visoka, znači košta negde oko 1000 dinara, stvarno odličan izbor, tako da ukoliko imate vremena da čekate i mislite da bi mogla da bude dobra za vašu kožu, svakako imate moju preporuku za nju.
Nadam se da ste uživali i da vam se ovaj video dopao. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte i prijavite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!